Zovem se Peter Parker. Siguran sam da ovo ostalo već znate. Spasio sam grad, zaljubio se, pa sam onda opet spasio grad i opet i opet. Sada sam i u stripu, tu je i musli, snimio sam i muzički album i ima tamo kakav takav sladoled. Ali ovde se ne radi o meni. Barem ne više. Spider-Man, pojavi se jednom dnevno i ide cik-cak u tim malim helankama i nikom ne odgovara. Volim te, Miles-e. Ma, znam, tata. Moraš da mi odgovoriš šta volim te. Tata, jel me zezaš? Hoću da čujem. Vidiš gde smo? Tata, volim te. Tata, volim te. Poruka primljena. Moje ime je Miles Morales. Woohoo! Ja sam jedan jedini Spider-Man. Ili sam barem tako mislio. Da li ste čuli za Super Collider? Odlepit će te. Dimenzije se upravo otvaraju. Ti si poput mene. To nije moguće. Ove zime. U redu, mališa, obrati pažnju. Ovaj krompirić je tvoj univerzum. Mlohav, uvrnut, odvratan. A ovaj divni, normalan pomfrit je moj univerzum. Dakle, želiš da naučiš kako da budeš Spider-Man? Hoćeš da me naučiš? Naravno da hoću. Vreme da se zanjiša! Dobro je, uspela ti! Dva bot pritisni za ispaljivanje i onda pusti! Okej! Ispaljujem! I pušto! Dobar si, ispaljujem! Zdravo, momci! Ko si ti? Ja sam Gwen Stacy. Ja sam iz druge dimenzije. Koliko još ima Spider-Man ljudi? Ćao, drugari! Zdravo! Ovo bukvalno ne može da bude uvrnutije. Naravno da može. Okej. Moramo nazad u naše univerzume. Uskoro. Brooklyn će se urušiti! Moja porodica živi u Brooklynu! Miles, šta nije u redu? Ovo nikada nije bio tvoj grad. Već moj. Ako ne uništim Collider, niko od nas više neće imati gde da se vrati. Zapamti, ono što te čini drugačijim... Ajmo! To te čini Spider-Man. Pozor, Niče, volim vas. Čekaj, šta? Spider-Man, novi svet. Desno, desno. Sad levo, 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 levo. Jel životinje govore u ovoj dimenziji, ja ne bih da ga isprepadam. U bioskopima, u 3D.